I pozdrav drugari, ovdje je Kaktus kanal i ajmo malo da se igramo, malo da se opustimo od onog silnog rada, životnih priča i svega. Odigramo neku slagalicu da vidimo kako vi stojite sa tim znanjem. Ne znam nijednu reč da smislim. Nestao. Ajde, to jeste jadno, ali ajde, malo ima, ali bar ima. Tako da, eto, želim da iskoristim priliku da vam se zahvalim na 500 subscribera. Nadam se da će taj broj da raste i sve više. Biće svašta na kanalu u budućnosti. Radit ćemo i životne priče dalje, naravno. Biće i tutoriala, biće nešto na engleskom, nešto na srpskom, svašta nešto će da bude. Ali životne priče nastavljamo po starom. Da vidimo ovu reč. Straža. Možda može istražiti i istražiti može. Dobiješ poen. Dobro, ajmo dalje igru da vidimo kako stojimo s brojevima. 162. 100 plus 15 puta 7 plus 4, to je toliko minus, ne može, to neće da ide. Ajmo. 15 puta, ajde brastavit ćemo ono 100 plus 15 puta 7 plus 4, to će biti 265, ako nisam nešto pogrešio, minus 4. Dobro, bar smo tu uzeli poen. Da vidimo sljedeći broj. 75 puta 6 plus 3, to je 9, znači 675 minus 3 nam treba. Nema to, jao. Minus 3, a 10 puta 60, 10 puta minus. Minus 3, minus 4. Minus 3, minus 5. That's better. To je 67. Minus 4. Joj, što sam radio, čovječe. Ništa ovako, srce ovo.
Dobro, pogodi smo u zadnje. Dobro, da nastavimo. Uglavnom, biće svašta što se tiče životnih priča, biće i fudbalera dalje, biće raznih sportista, biće tenisera, biće košarkaša, biće svega uglavnom. Ali neće biti samo sportisti, znači gledat ćemo dalje, uvešćemo i neke poznate ličnosti druge, kao što su neki sportisti, ne sportisti, glumci recimo, i tako dalje, i tako bliže, ne znam, reperi, pevači, strani, naši, bit će svega i svačega. Koji grad u SAD poslužio kao inspiraciju za društvenu igru Monopoly? Atlantic City, valjda. Dobro. Ajmo, koji umetnički stil karakterišu raskošne krive linije kontra svetlo tamo? Rokoko, da ne. Koje tri boje ima zastava Italije? Zelena, bela, zelena, crvena. Dobro. Kada je otpočela bitka za nezavisnost Meksika? Nemam pojma. Meksiko sveti jašiš mi. Deo cveta koji sadrži mušku polnu ćeliju zove se tuča, valjda. Jo, prašnik. Znao sam da je prašnik. Stapanje glasova ili... ne znam. Ajde Verice, ajde Verka. Jareza. Ćemo da se javimo Verici. Ćao Verice. Tako je. Znam ti Zubranik Kubac, ne znam šta je. Koja imovina spada u nekretnine? Plac. Tako je bre. Prestigli smo. Polifazni sistem je izmislio Nikola Tesla, valjda. Jeste, tako je bre. Kako se zovu odbojkaši braće Grbić? Pa Nikola. Tako je bre. Idemo dalje. Sljedeća igra, da vidim. Spajanje. Spojite biserama sa državama u kojima se nalazi. Ovo će da bude nezgodno. Dekanija. Legenska visera. A legenska visera. Ne znam. Mezeta. Tibetukin, naravno, Visočina, to je možda Bosna, nije Bosna. Češka, Gvajanska visera, to je Venezuela, Morine u Bosni i Hercegovini. Tako je, idemo. Dolija. Šta je to? Korado, Blasina, Golanska visera, Naska, Pijemon, Dubrovska visera, Bavarska visera. Ovo pogodi sve već. Golanska visera. Naska. Pijemon. Italija, Dubrovska u Bosni i Bavarska u Nemačkoj. Tako je.
Preokrenuli smo rezultat na 125 razlike. I još asocijacija. Asuanska brana. Reka. Bijeli. Timok možda. Šalim se, ne znam. Nećem dalje, ovo se ne sviđa. Greh. Greh. Boži. Plavi, bijeli. Asuanska brana, šta je to? Mrkonjić, greh. Šta je to? Nemam pojma što je. Nadam se da se vi igrate zajedno sa mnom. Poenta je da i vi malo razmišljate i gledate, kao kad gledate slagalicu na TV-u u 7 uveče. Viktorija. Da nisu ovo vode, pa će. Apartman Kobra. A grad Reka. Je malo vode. Apartman Kobra i pojma. Porodica, apartman, Kobra, Ibi. Šta je ovo, kakva je ovo asocijacija, čovječe? Rečna dolina. Tako je. Grad, dolina. Reka. Sam žedan čovječ. Najosjećaj vapa kao majmunčina. Grad, dolina, nemam pojma šta je ovo čovječ. Luksor, ovo je Nil, ovo je kraj. Dolina Luksor, zanimljivo. Kupovina. Kupovina, trgovina. Kupovina, usluge. Prodaja, kupovina, usluge. Internet, možda internet prodaja, internet kupovina, internet usluge. Sad ćemo da vidimo šta je. Pujebati. Verica neće da odgovori jer što je poslao poruku, a ona ništa. Desetak taks. Porez.
Da. Dohodak. Prinos. Desetak taksa turski, ovo je ono u Turskoj, čoveče, kako se zvala taksa, harač nije. Dohodak, uprava, primanje. Daj drugu kolonu, neko sudan. Šta je s ovom asocijacijom? Sudan. Znam šta se ide asocijacijom. Srbija, Sudan. Nemačka, Sudan, Srbija, šta je ovo, država? Država, može biti bilo koja država, ako je uopšte država neka konačna. Ajmo neka bude... Otkud? Kakva asocijacija, čoveče, da ne veruješ? Šta su ovo stavili? Prihod? Što sam ja na početku stavio prinos? Jo, bože, ja sam mislio na prihod, što sam napisao prinos. Država, prihod. Porez, što je konačno. Jest, bam, bre, pogodak. To je to, drugari. Ništa, vidimo se u sljedećem klipu, tako da uživajte, pozdravljam vas, Kaktus.